misliš koliko ih ima unutra? Pa jedno, 5-6. Rušili smo mi ovakve bunkere. Kako bi bilo da izvučemo napolje? Zašto? Da ih prebrojimo. Čekaj! Ja bi odavde za 3 dana izgubio rat. Joko, probaj ove čizme. Vidimo li kakvi čarap. Ovdje nema ništa. Šta je? Jesi vidio da ja od svi ovi Nemaca imam veću nogu? Povuci. Šta je, ove ti nisu dobri? Jesu, ali ove ne vrat da čisti. Čim završi rat, otvorit ću obućarsku radnju za velike noge.